Tema konferencije Srpske napredne stranke u Čačku, o kojoj je govorio narodni poslanik i jedan od poverenika Marko Parezanović, ticala se sutrašnjeg zasedanja Skupštine grada, za koje opozicija najavila bojkot. On je to okarakterisao kao neracionalan potez i pozvao sve odbornike da na sednicu dođu i da zastupaju svoje, a i stavove građana koji su ih birali. Ovom prilikom želim da pozovem sve odbornike, sve dobronamerne odbornike, pristojne ljude, bez obzira na to što su u opoziciji, da na skupštinsku sednicu dođu, da zastupaju stavove i svoje i građana koji su ih birali i da nemaju nikakav strah od toga šta će im bilo ko u njihovim strankama reći i da ne dozvole da budu moneta za potkusurivanje i ličnu trgovinu Boška Obradovića i drugih lidera opozicije. Parezanović je dodao da svaki odbornik treba da razmišlja svojom glavom, jer, kako kaže, veruje da ima onih koji su spremni da ne budu deo takvih neprincipijalnih kombinacija. Na konferenciji je najavljeno i da će Savet za mlade Srpske napredne stranke da organizuje više tribina na temu položaja mladih u politici. Ja sam neko koji je u prethodnom periodu se zalagao upravo za mlade i zahvaljujući Srpskoj naprednoj stranci mladi su dobili priliku da učestvuju u lokalnom parlamentu i to je nešto što ćemo definitivno u narednom periodu promovisati i već se spremamo za sledeće redovne izbore koji će biti i lokalni i republički. Ukoliko bude i vanrednih, mi ćemo biti spremni ponovo da uzmemo aktivno učešće u kampanji i da među nama odaberemo najbolje i da ih kandidujemo. Prema rečima Radojevića, SNS u Čačku je u poslednje tri godine radio na tome da se mladi zadrže u našem gradu. Aktivisti Kancelarije za mlade su, kako kaže, sproveli anketu o položaju mladih u Čačku i tome kako vide budućnost, a rezultati će im u mnogome pomoći da u narednom periodu kreiraju omladinsku politiku kako bi mladi ostajali i radili u svom rodnom gradu.